Dobrodošli, dragi prijatelji. Danas spremamo brzu, laganu i zdravu večeru. Za ovu divnu salatu bit će vam potrebno rukola, sveži šampinjoni, trapist ili neki drugi tvrdi sir, maslinovo ulje i balzamiko sirće. Rukolu dobro operemo, a šampinjone očezimo i isečemo na tanke listiće. U tanjer najpre stavimo rukolu, dodamo pečurke, poprskamo balzamikom i prelijemo maslinovim uljem. Zatim preko izlomimo ili narendamo malo tvrdog sira. I to je to. Jednostavno, brzo, sveže i preukusno. Savršena večera gotova za nekoliko minuta. Prijatno! Ako još niste, kliknite na zaprati. Vaša podrška nas motiviše. Hvala vam što ste gledali i vidimo se uskoro.